Pozdrav ljudi, danas pravimo ovo ovdje kulu, kao što možete vidite. Ja sam malo to započeo, snimao sam, ali klip sam slučajno izbrisao. Znači, izvinjavam se, ne mogu sada da nađem klip i to. Tako da, to bi bilo to što sam htio da kažem, zašto nisam snimao ovo. Želim napraviti ovu kulu, da se malo penjemo gore, izvidimo i tako, da imamo ko nam ide u susret, imali neprijatelja. Sad je ovo zeznuto, morat ćemo skočimo. Znači ovako ćemo za vrata i onda krenemo gore. I skočimo dole. Odlično. Napravimo neke stepenice dole. Ajde, mogli bismo. Sad šta treba da napravimo sad ovdje za ovu kulu. Ali ajde da počnemo od merdevina. Mislim da je ovo dovoljno. Jeste. Da trebamo oko 8 ovih. Ako bude falilo vidjet će bilo još. I sad otvaramo vrata i krećemo gore. Znači, ajde ovako, čekaj. Daj, brate, i krampiš. Moram i kramp da napravim, ne vredi. Jedan, brate. Sad imamo kramp. Dobro. Da malo tu uredimo, nije mi nešto lepo ispalo. Ne. Ajde. Hoću uredim ovdje da bude lepo ovako. Sada da se pozabavimo gornjim delom. Znači vidite, ovo sad ništa nije uređeno, ružno. Idem da nacipam ovog drveća, ovo mi sviđa drugo. Ne znam.
primetili da mi je drugačiji skin, ne znam zašto se promijenio. Ali nema veze, mi se sviđa ovaj skin. Evo gdje su sad? Daj bre, nisam je napravio. Aj, evo i Luka se zeznuo. Ja. Kako bre, šta je ovo? Ne. Gdje su sad ove jao? Daj, nemoj kubiti se. Gdje ćeš da? Opet, joj. Gdje sad? Što malo nervira ljudi. Op, čekaj. Aj, postavi je normalno, dobro je. To bi bilo to, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.